To čujem u to. Stare žburi! Neće, neće. Ček, samo da staviš. Šta je ovo? Kapa! A, to je tajna. Ali to je moje. Tadija, to je moje. Hvala! Od koga? Vidiš što mama napravila. A vidi za mene. Vidi mama. Poslije ćeš da probaš. Je Taruša. Šta ima? Svoje. Smelo šta je ove? Svoje. Slanina. Slanina? Je. To je tvoja kapa. Moja kapa? O, za mene! Dve kape. Trtku! Imaš i zelenu i plavu. Jedna nema, jedna ima. Ja ću trtku. Sad ti je tu. Marshmallow. Je. Mama, vidiš? Vidiš? Pa vidi. Poslije ću sreću da vidim sve.